Pričamo o radnom vremenu, samim tim i o poslovanju koji nosi uspeh ili neuspeh. Korona je doprinela da se mnogi poslovi i profesije nađu na ivici preživljavanja. S tim u vezi studenti Fakulteta tehničkih nauka organizovaće konferenciju Anatomija uspeha. Tema je kako je, odnosno kako nije propao biznis. Opširnije od naše gošće, master studentkinje na Fakultetu tehničkih nauka Milice Bojanić. Milice, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro. Htela bih da pre svega pozdravim sve kraj malih ekrana i da se vama zahvalim na sada već tradicionalnoj prilici da kod vas pozovemo sve ljude da nam se pridruže na predstojećoj konferenciji. Naravno, tako će biti i u buduće što se naše podrške tiče. Posebno ste ove godine odlučili da se bavite i neuspehom, odnosno kako dolazi do toga da se neki posao završi neslavno, da li postoje neke situacije koje se pokazuju kod većine onih koji eto tako završe. Tema je nastala veoma spontano, iako smo imali brojne brainstorming sastanke, potrudili smo se da nekako otkrijemo šta se krije iza svakog uspeha i došli smo zapravo do zaključka da je to u većini slučajeva neuspeh. Kao takvo, bilo nam je veoma važno da našim studentima predočimo kroz govore naših panelista i gostiju na samoj konferenciji šta je to sa čime su se oni susreli na svom putu ka uspehu i kako su isti prevazišli, odnosno kako su se izborili sa situacijama koje su proistekle iz te neke putanje. Htela bih da napomenem samo da je ova konferencija zapravo ispitni zadatak, ali da nam je nastavni tim predmeta marketing događaja omogućio na neki način da zakoračimo u svet biznisa, jer smo sprovodeći jednu ovakvu konferenciju bili u mogućnosti zapravo da u praksi primenimo sve ono što smo prethodno i naučili na osnovnim i master studijama. Eto, odlična sad provera, da se proveri da znanje. E sad, godina iza nas zaista teška, je li tako, pandemija, korona je nekako sve uzburkala i preokrenula sve tokove. Pretpostavljam da i sami preduzetnici za ovu godinu kažu da je možda i najteža. Upravo tako, sad krenut ću od kraja, tako da naša konferencija biće podeljena u tri dele i baš to što ste malo čas rekli. Treći deo biće posvećen startupu koji je proistekao iz vremena kada je pandemija vladala. Tako da će u delu koji se naziva Korona pozitivna startup priča, mala igra reči, osnivači startupa Two Brooks sa nama podeliti sve izazove sa kojima su se susreli i upravo potvrditi sve ono što već donekle znamo i sve ono što ste i rekli. Naravno. I kako na pravi način prevazići taj neuspeh? Da li postoji neki model po kom bi mogli da se prilagode oni koji su sada u tim izazovima? Naša zamisao je primarno bila da studente ohrabrimo, odnosno da ih navedemo da neuspeh posmatraju iz nekog skroz drugog aspekta, da ne posmatramo to kao ishod, već kao putanju na koje je moguće naučiti, steći nova iskustva, znanja i sl. Tako da verujem da će naši gosti na ovogodišnjoj konferenciji imati što da kažu na tu temu. Sigurno. U okviru prvog dela, odmah i da napomenem, konferencije koja nosi naziv kako, zapravo konferencija nosi naziv kako nije propao biznis, a prvi deo biće na mladima svet ostaje simbolično zato što su naši gosti veoma mladi, a uspešni ljudi. Aleksandar Stanić, osnivač grupe Dropshipping Balkan i Nenadi Đoški su osnivač i direktor knjiga Priča, te ćemo sa njima komunicirati na temu uspeha i na svemu onome sa čime se jedan mlad čovek susretne kada zakorači u svet biznisa. Drugi deo je posvećen gostu Strahinji Ćaloviću, nosi naziv Stvaram, dakle postojim, i sa njim ćemo pričati o njegovom razvojnom putu zapravo i svemu sa čime se susreo, kao i da li je odustajanje ikada bila opcija za njega. Dakle, nekako kad sve zaokružimo, ključno je ne odustati i prevazići nekako sve prepreke ka svom cilju. Konferencija Anatomija uspeha, dakle, biće organizovana u četvrtak. Kako svi zainteresovani mogu da prate tu konferenciju koja je sad već šesti put za redom? Tako je, konferencija se već tradicionalno održava. Biće 27. maja u četvrtak sa početkom u 11 časova. Prijave su moguće putem web sajta konferencije anatomijauspeha.org, a sve informacije kao i malo više od toga moguće je pronaći na našim Instagram i Facebook profilima.
Da li su svi dobrodošli? Naravno, svi su dobrodošli. Verujem da će svima jedna situacija koja je, sad mogu da kažem, možda i iza nas, pomoći da prosto naši i sagovornici, kao i mi kao organizatori, utičemo na to da vidimo pozitivan aspekt svega ovoga. Tako je. I samo još da spomenemo, i danas ćete imati akciju koja ima veze sa ovom konferencijom. Tako, bih vam kratko oduzela vreme da pozovem sve studente, ali i one koji se tako osjećaju, da nam se pridruže danas, bilo kad u periodu od 11 do 15 časova, ispred velike menze kod fakulteta, kako bi učestvovali u maloj igri. Biće potrebno da napišu šta je ono što oni smatraju da su faktori neuspeha, kao i koji su, šta je ono što doprinosi do uspeha, a za svakog učesnika u našoj igri, Guarana, koja je jedan prijatelja konferencije, obezbedila je i mali poklon. Odlično, odlično. Lepo će to biti sve. Hvala na gostovanju. Eto, svi pratim, pozivamo sve da isprate Anatomiju uspeha. Pronaći će lako na internetu sve što ih zanima. Odlično. Hvala na gostovanju.